se lično sviđa. Jer da ja nisam neki kritičar, ali sviđa mi se. Ne pa, dobro. Da li mi vjeruješ, za vožnju ti je savršen. Znači udobar, ček samo da me uvežem na leđa, da ne pišite. Slobodno da ti treće, četvrte, peta, šesta, odluče. A dima nema daška. Nešto imaš sa dekom, sad će biti svi dobro. Drže, ja sam turbinu novu stavio pre 7 dana, možda je to ostalo možda, staro ono... Možda ostaje, ostalo pa da ga istara. Ja sam polako, polako, polako. Možda tu polako desno. Ovaj put vodi za? E, to ti je sad tu. To ti je sad taj put za to jezero, razumeš se, biđa. Mhm. Pa samo da ti pokažem moj objekat, gde? Gde? Samo polako, samo polako. Vidiš se, ako ne ima jedna... Ano ga. Sad, tamo je velika bara, isprljat ćemo ga puno. Viš ovaj objekat sa desne strane. To mi je moj bungalov. Ovo mi je bungalov, znači. I ovo je moja kuća, ovo je desna, viš? Mhm. Pazi ja. Više toga prazdovoljno sam. Drže, da li vjeruješ da ne dole, da ideš po njima, ne sme da zvrce lukne ništa? Vidi, ja sam, ja sam čovjek pizzezla. U Tutin sam ozio bi ovako stežen. Bazaru koji sam trebao, ja to kažem ti hiljadu i pa evo, vidiš muki nisi jedini. Razbijen aut. I ja, što kaže Enko, a da kad ono na prvi mahne oduševi, beže toga. I to sam ju radio, rekao neću. Pa dole, moram blatno, voda neka. Dobro? Tere. Pa duže, zovli me samo dođeš u ponedljak u Židu, utorak to prevedemo i to je to. Pa to ja ne znam, to mi se sviđa. Aj molim te, tu, aj molim te, slušam s nekim ljudima, nešto da govaram, sad čućemo se, zvaću te, važi. Tu ga parkiram. Cimen, zvaću te brz, važi. Nije se možeš tu levo da staneš, čisto sam teo njemu da pokažem jezero. Da. Ovo jezero je dugačko 7,5 km. Jako puno leti bude ljudi tu kampera. Međutim, tu su druže mafijaši, ovi Vučićevi, Brena i Boba. Da. A napravili su. Opa. Napravili su. Ovaj. Ozmi. Zalivaju. Smanjili su nivo vode jako puno. Ovdje je puno ribe. Sad ću da probam da snimim. Probat ću rukom da izvadim da se grgići. Oni imaju oštro peraje. Ne bi baš da se... Šta je ovo? Kriju se od... Ima veći primjerak, nisu to baš sve mali. Puno je ribe. Da čovjek ne poveruje. Ovo je babuška. Ovdje je babuška. Ne gleda šta je ribe. Ko ne veruje... Mm.
Daj da probam da izvadim koju ribu. Dva. Šta je ribe? Evo ribe. Evo ribe. Evo je babuška. Ali vratit ćemo je, nećemo da ih ostavimo. Ja su ovome. Samo sam teo da vam pokažem koliko ovde ribe ima. Evo koliko ima ribe. Neverovatno. Ali labodovi su prelijepi. Mogu da zamislim kako je leti ovde. Labodovi. Ribe se uporno kriju i pokušavaju da pobegnu od grebljivica. Ovde ni ne moraš da juriš ribu. Sami ufatiš. Evo, babuška. Bacit ću je. Ribe koliko god hoćeš. Ajmo malo da fatamo kao nekad s rukama ribe. Ovo je jedna. Evo je druga. Toga ima koliko god hoćete ovde. Ali ja neću da ih nosim kući, ja ću da ih pustim. To je neverovatno šta je ovu trsku ribu. Pa šta je ovo, ljudi? Je li ovo moguće da ima ovoliko ribe? Evo. Evo babuškica. Šta sve nema ovdje? Da. Ribe. Evo je riba. Sad ćemo da snimim telefonom da pokažem mojim drugovima. Ovde je prava jesen. Danas je vruć vazduh. Neverovatno. Drugi je decembar. Puha jak vetar. Ali prava jesen je. Sad ćemo vidjeti. Znači, ima srpska crkva, pravoslavna i katolička. Da. I tako da ovaj, a to sam baš njemu pričao, svi smo jako složeni, znaš, svi smo jedna porodica. A sad mi reci, šta je razlika između srpske i pravoslavne? Crkve. Nema razlika. Pa nema, ja sam mislio što nabrao, ja zbog toga. Ne, uči ti gledam da sam... Ja sada čujem da to ima srpska i pravoslavna. Ja sam mislio da je to jedna... Da, ne, izvini... Možda se ti pogrešno izjasni. Slovačka. Selo je... Ko ima vode? Može. Evo, ovdje nema nikog, pa što god već. Ne, ima vrlo. Ima, žele ići neko. Unutra mi se jako sviđa. Unutra, stvarno, interijera, šupama, sve sviđa selo. Ovo, ja to vidim, ja to vidim, jesi to sviđa. Četko kilo, jas. Sad se jebem, brate, razumeš, vidim. A da ja... Koji ti mi ne vidim? Naravno. Ja to, ni osim tome ne razmišljam. Da mi auto, ja ne bismo ni krenuti. Ovdje lijevo. Ja, brate, imam firmu. Razumijem, imam tehnički, ne znam da je ovo moj kum, ja ću ga sad venčati, pestiti. On dečko, pestit ću mu djecu na moru. On dečko s tim radim, trga. Ja nemam vremena još da me zovu. Sa strana. Ovo je katolička, jel? Da. A ovo je park dole u selu, sa leve i desne strane. To je park star 110 godina. Znači, znaš ako tu bude dobro leti, i tu uvek prva manifestacija u junu bude manifestacija Sremska kulenijada se zove. Tu bude prodaja mesa ovog, onoga, kuvića i svinskog. Bude baš, bude preko 20.000 ljudi u selu. Ko vaša neki. A vi sad taj park, si primetio ima s levi i desne strane, niste ni primetio? Ne, ja sam samo gledao ovaj deo. Vidiš tu još ovo jedan park, da snimi ga malo proću. Ovdje gdje je pumpa, vojka tebi je ovdje, vajde. Jedan park. Idemo desno. Da, a ovo ti je drugi park. Jesu ovo tamo kuće ili je šta? Kuće. Vidio sam namo dom omladine, čini mi se, dom kulture. Da. I
sviđa mi se, ima dosta drveća kod nas. Ima. Široke ulice. Široke ulice, to je broj jedan. Ima i gazdinstva i kućice su prelijepe. Koliko košta i ovdje kuće ovako sa nekim, srednja kućica ovako od ovih, od prilike. Pre ove korone u selu si imao 129 kuće na prodaju. Da. Pre ove korone. Sad trenutno nema dve kuće na prodaju. Svi se vratili. Kuće, znači kuće, placevi, vikendice, nemaš druže šta da kupiš. Super, to mi se sviđa. Ja sam za moj objekat dole, za moju vikendicu, što sam pokazao i placi dobijao 185.000 prodaja. Pa neću, ne bi prodao druže za milion. Jer ovaj, ja svi su vidjeli šta znači kad nemaš dek. Selo je čudo, bro. Korona, koliko god da je korona, ti imaš gde da dođeš. Dođi, Rudi! A šta je bilo? A šta je bilo? Nemoj da te ja ukradem. Nemoj da te ja ukradem. Jel da? Evo, Ambi nam se prinovio. Uzeo je džip. Kako je? Čekujte nove avanture. Džip. Ili kako oni to kažu, SUV. Džip, ja. Džip. Znači, ni pumpo, nema goriva. Sad smo auto na rezervi. Dok te može da stane, hoćemo da ga testiramo koliko će da potroši. Tek smo ga uzeli. Nismo ga puno ni zabeležili, niti snimali. Ima nove gume. Isteraj mu sve to što ima. Vazduha. Da. Znači, lijepo izgleda što se tiče dizajna. To je to. Vidjet ćemo do pazara koliko će da potroši. To je otprilike nekih 300 nešto kilometara. Pa ćemo da vidimo, sad ćemo da ga naponimo do vrha i da vidimo kad stignemo koliko će to da bude, koja će potrošnja da bude prosječna do Novog pazara. Šta imate da izjavite za moj novi auto? Dobro čokoladica. Auto prelijep. Ko traktor. Hvala ko neka. 6 brzina. Interesantan, nije mi ko na moj što je bio. Nisam. Ali ovaj... Da li ovako treba preko rupa, ja ne znam. Ali ide da pošalim se. Kako gazi rupe? Gazi i kako on hoće. Žvače, dobro. Lijep auto. Ambi nek ti je se srećim. Hvala i ti, brzo da dočekam.